je lepo biti opet za vama. Ja vas pozdravljam u svoje lično ime i u ime Turističke organizacije Beograda, u ime tima. Tantum verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Čuli ste verovatno za Beograd na vodi. To je prosto grad do gradu, vrlo smo ponosni i izgleda zaista fantastično. To je ono kulturno luksuzno stanovanje s pogledom na divnu reku, sa puno biciklističkih staza, parkova. Gradi se i još, projekat u svojoj celosti je zaista human i fantastičan. A u okviru tog projekta tu su takođe, organizuju se razne izložbe, razni koncerti. Moram da vam kažem da svetska štampa piše o tom delu Beograda. Nama je gostovao Andrea Bocelli, Mariza, Jasmina Levi. Mislim, prosto taj deo nam se onako kao nova ambijentalna celina pokazao u pravom svetskom smislu, vrlo fancy, vrlo modern, stopio se sa našim starim Beogradom. Šta još ima novo? Upravo na toj lokaciji Jamie Oliver otvara svoj italijanski restoran, znate, pored Buda bara. Pa ponosni smo, sigurno to znači za turiste koji dolaze u Beograd. Naravno, i novi hoteli, mi smo ovde sad u jednom na koji smo ponosni još od rane mladosti, Contio, ali evo, otvara se i St. Regis, upravo uli Beograd, bit će i taj chain i zaista smo ponosni, to je to vrlo važno što je novo. Razvila nam se i nova ambijentalna celina, a to je Sava Mala. Sigurno znate, to je nekad bio industrijski deo, ali ta arhitektura, sad su obnovljene fasade, tu su zanatske radnje, možete sesti bombodžiju, čistača cipela. Vrlo interesantno je tu jako mnogo galerija za mlade umetnike koji možda još nemaju dovoljno novca da izlažu prosto svoja dela, tako da je taj deo Beograda sa hipsterskim kafićima i hotelom Bristol, koji je upravo pri kraju renoviranju i tačno preko puta Beograda na vodi nezaobilazna staza u vašim šetnjama. Naravno, mlađa populacija je više zainteresovana za ovaj deo, ali recimo iz hotela Bristol s jedne strane možete gledate u prele Beograd na vodi u celom njegovom sjaju, s druge strane prosto stari duh Beograda Sava Male. I sve to kod Knez Mihajlove ulice. Hoću da kažem, ko nije bio, preporučujem ovu lepu šetnju, naravno uz uživanje u sve ostale restorane, u koji su tu kafe, poglede, kako god. Šta još ima novo, čime smo ponosni? To je svakako Sava centar. Sava centar se obnovio i mi sa novom zgradom koja je na preko 100.000 kvadrata. Ne da smo ponosni, nego prosto Beograd postaje opet, ulazi na mapu svetske destinacije kongresnog turizma. Znači, nisam zapamtila nazive svih kala, tu je Plava od 4.000 mesta, tu je Impresiv, najveća na svetu. Znači, ovaj objekat dobija, evo, oprostite, jedini koji dobija BREEAM sertifikat. Znači, radi se 17.000 kvadrata zelene površine. Zamislite kakva će biti to zelena oaza u sred centra Beograda. Tako da smo potpuno ponosni na Sava centar. To je novo. Očekujemo velike benefite od skupova kongresnog turizma i vi sami znate koliko su značajni svi gosti. Naravno, tema nam je Nova godina. Ja sam se ovde samo malo vratila prošetala sam sa vama Beogradom u smislu noviteta. Ali eto, reći ću vam da ta nova kula Beograda mi je najviša zgrada u Srbiji. Zaista se sprema spektakularna šou, spektakularni vatrimetar, laserski šou na intermedijalnim fasadama gde ćete se od muziku onako fantastično zagrejati. Tu dolaze zaista i evropske i regionalne zvezde, dolaze i kod vas. Biće i na trgu, znači nije tema sad možda imena, ali
ne samo na otvorenom, vi znate koliko Beograd nudi različitih i koncerata, ozbiljne muzike, i džeza, naravno i folk muzike koja prati, naročito posle ponoći, eto to smo videli, klubove. Tako da, to je Beograd koga poznajete. Tantum verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo o tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Tako je, ovako, priredili smo sjajne programe u naredna 2 meseca u trajanju od preko 500 sati. Uživaćete u bajkovito okićenom Beogradu, zabavu i druženje na koncertima, kao i zabavnim programima za decu, otvorenim klizalištima, nastupima popularnih muzičkih zvezda, kao i poznatih DJ-eva. Tradicionalno će, da kažem, na bini ispred Skupštine grada vas zabavljati poznate regionalne zvezde, koje će vam pripremiti sjajnu zabavu na otvorenom. Takođe, slogan magije je tu. Od 8. decembra do 8. januara u Savskom parku Beograda na vodi održava se Zimska bajka, koja je praznična manifestacija gde se park pretvara u mesto iz čarobnih filmova, gde u autentičnom ambijentu posetioci će moći da uživaju kako u omiljenoj muzici, tako u bogatoj gastronomskoj ponudi, klizalištu, bioskopu na otvorenom i serijalu koncerata koji započinju nastupom najenergičnijeg i najveselijeg sastava na ovim prostorima, to je čuveni trubački orkestar Dejana Petrovića Big Band. Tu je i Skadarlija, koja vas čeka sa živom muzikom i odličnom gastronomskom ponudom. Tradicionalna skadarlijska dama će vas kroz pesmu i igru približiti duh starog i novog boemskog Beograda. Beograd se naravno, pored ovih programa za Novu godinu i Božić, da kažem, već uveliko prepoznaje po čuvanju manifestacije ulici Otvorenog srca, koja je humanitarnog karaktera i koja se tradicionalno održava 1.1. od 10 časova na preko 9 različitih lokacija u našem gradu. Tu ćete moći da uz skuvano vino, rakiju, pozorišne predstave za decu, mini muzičke koncerte uživate zajedno sa svojim porodicom i najmilijima.